Pouke starca Tadeja. Bez ljubavi nema života. Gospod stalno očekuje od nas da se mi celi sjedinimo u ljubavi sa njim, a mi se udaljavamo od njega, a vidimo da bez ljubavi nema života. To znači bez Boga života nema, jer Bog je ljubav. Ljubav je najjače oružje koje postoji, nema te sile i tog oružja koje mogu protiv ljubavi da se bore. Sve pada pred ljubavlju, ljubav pobeđuje sve. Kako čuvati duševni mir? Da bismo sačuvali duševni mir, treba od sebe da udaljimo čamotinju. Treba da se staramo o tome da imamo duh radostan, a ne duh tužan. Treba neosuđivanjem i ćutanjem da čuvamo mir srca. Kako pobediti tugu? Ko je pobedio strasti, taj je pobedio i tugu, a ko je pobeđen strastima, ne može izbeći okove tuge. Ko ljubi svet, tome je nemoguće da ne tuguje, a ko je prezreo svet, uvek je veseo. O samopouzdanju i neosuđivanju. Ko je zauzet poznanjem samoga sebe, taj nema vremena da zaviruje u druge. Osuđuj samoga sebe i prestaćeš da osuđuješ druge. Da bi se izbavio od osuđivanja, treba da paziš na sebe. Ni od koga ne primaj pomisli i budi prema svemu materijalnom kao mrtav. Kako pobediti gnev u sebi? Na molbu prepodobnog Pajsija Velikog da se oslobodi od gneva, Gospod mu je rekao: ako hoćeš gnev i jarost u sebi da pobediš, nemoj nikad ništa ružno da zaželiš, niti da mrziš nekoga i nikoga nemoj da ponižavaš. O zadobijanju vrline. Ko ne predaje sebe na zaklanje kao jagnje za svaku i najmanju dobrodetelj i ko ne prolije krv svoju za nju, taj neće nikada zadobiti. Praštite, braći i sestre, nama grešnim jednim drugima i svima, da se u miru pomolimo Gospodu našem i da naša molitva njemu bude ugodna. Besmeti, pomiluj nas, Sveti Bože, Sveti Veliki, Sveti Besmeti, pomiluj nas, Sveti Bože, Sveti Veliki, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Blagosloven jesi, Gospode Bože, Otec naš, i hvaljeno i proslavljeno Tvoje ime vo vjeki. Jer si pravedan svemu što si učinio nama. Blagosloven jesi, Gospode Bože, Otec naš, i hvaljeno i proslavljeno ime Tvoje vo vjeki.
naseli Avram u zemlji obećanoj kao u tuđoj, i u šatorima stanovaše sa Isakom i Jakovom, su naslednicima istog obećanja, jer očekivaše grad koji ima temelje, kojemu je ne imali tvorac Bog. Verom prinese Avram Isaka kada je kućan, jedinica prinese se onaj koji je primio, jedinica prinese se onaj koji je primio obećanje, kome dete kazano, u Isaku će ti se nazvati zemlje, jer je razumeo da je Bog kada je vidno i pripa se stavati, zato ga je dopisao pratiti. Verom u ono što će doći blagoslovi Isak Jakova Isava, verom Jakov, umirući blagoslovi svakoga sina Josipova, i pokloni se pre povrha palice svoje, verom Josif na samrti napominjaš o izlasku sinova iz Rajlje, i zapovedi za kosti svoje. Verom su Mojseja, pošto se rodi prije tri mjeseca roditelji njegovi, jer videše da je dete krasno, i ne pobojaše se zapovesti careve. I šta još da kažem, jer mi ne bi dostalo vremena kada bih stao kazivati o Gedeonu, Baraku, Samsonu, Jeftaju, Davidu, Samuilu i o drugim prorocima, koji verom pobediše carstva, činiše pravdu, dobiše obećanja, zatvoriše usta lavovima, ugasiše silu ognjenu, utekoše od oštrica mača, od nemoćnih postadoše jaki, bjaho silni u ratu, poraziše vojske tuđinske, neke žene primiše svoje mrtve vaskresenje, drugi pak bjehu muhama umoreni ne pristavši na izbavljenje, da bi dobili bolje vaskresenje, a drugi iskusiše poruke i šibanja, pa još okove i tamnice, kamenjem pobijeni, prestrugani, izmučeni, od mača pomreše, potutaše se sa se u kožu sina i kozim kožama u oskudici, u nevoljama, u patnjama. Oni koji svet ne bejaše dostojan, potutaju se po pustinjama i gorama, i po pešterama i po jamama zemaljskim. I svi ovi osvedočeni uveli nedobiše obećanje, zato što je Bog nešto bolje predvideo za nas, da ne bi oni bez nas dostigli savršenstvo. Braćo, obucite se kao izabranici Božji, sveti i ljubljeni u milosrđe, dobrotu, smirenoumlje, krotost, dugotrpeljivost, podnoseći jedan drugoga i opraštajući jedan drugome ako ko ima tužbu na koga. Kao što Hristos oprosti vama, tako i vi. A povrh svega toga obutite se u ljubav koja je sve za savršenstva. I mir Boži neka vlada u srcima vašim na koji ste i pozvani u jednome telu. I budite zahvalni. Reč Hristova neka obitava u vama bogato. U svakoj mudrosti učite, urazumljujte sebe. Psalmima i slavopojkama i pesmama duhovnim. U blagodati pevajući Gospodu. U srcima svojim, i duhovi tvojemu, aleluja, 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 tvoj Gospod za veka pevaću, aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Jesme spasa od zlatitelja naših i mrzitelja naše posravnio si. Aleluja, aleluja, aleluja. Premudro smerno stojmo, čujmo sveto evanđelje. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebje, Gospodica, slava tebje. U vreme onom
reče, učitelju blagi, šta da učinim pa da nasledim život večni? A Isus mu reče, što me zoveš blagi, niko nije blag osim jednoga Boga. Zapovesti znaš, ne čini preljubu, ne ubi, ne ukradi, ne svedoči lažno, poštuj oca svojega i mate svoju. A on reče, sve sam ovo sačuvao od mladosti svoje. A kada to čuo, Isus reče mu, još ti jedno nedostaje, prodaj sve što imaš i razdaj siromasima, i imat ćeš blago na nebu, pa hajde za mnom. A kad on to ču, postade žalostan, jer deše veoma Boga. A kad ga Isus vide da postade žalostan, reče, kako je teško onima koji imaju bogatstvo, ući u carstvo Božinje. Jer lakše je kamili proći kroz igmene uši, nego i bogatome ući u carstvo Božinje. A oni koji čuše rekoše, pa ko se može spasti? A on reče, što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Rodoslova Isusa Hrista, sina Davidova, Avramova sina. Avram rodi Isaka, a Isak rodi Jakova, a Jakov rodi Judu i braću njegovu. A Juda rodi Faresa i Zaru s Tamarom, a Fares rodi Esroma, a Esrom rodi Arama, a Aram rodi Aminadava, a Aminadav rodi Nasona, a Nason rodi Salmona, a Salmon rodi Voza s Rahabom, a Voz rodi Obida s Rutom, a Obid rodi Jeseja, a Jesej rodi Davida cara, a David car rodi Solomona s Urinicom, a Solomon rodi Roboama, a Roboam rodi Abiju, a Abija rodi Asu, a Asa rodi Josafata, a Josafat rodi Jorama, a Joram rodi Oziju, a Ozija rodi Joatama, a Joatam rodi Ahaza, a Ahaz rodi Jezekiju, a Jezekija rodi Manasiju, a Manasija rodi Amona, a Amon rodi Josiju, a Josija rodi Jehoniju i braću njegovu u Seobi Babilonskoj. A po Seobi Babilonskoj Jehonija rodi Salatila, a Salatil rodi Zorobabelja. A Zorobabelj rodi Abijuda, a Abijud rodi Eliakima, a Eliakim rodi Azora, a Azor rodi Sadoka, a Sadok rodi Ahima, a Ahim rodi Ebijuda, a Eliud rodi Eleazara, a Eleazar rodi Matana, a Matan rodi Jakova, a Jakov rodi Josipa, muža Marije, od koje se rodi Isus zvani Hristos. Svega dakle kolena od Abrahama do Davida, kolena 14, a od Davida do Seobe Babilonske, kolena 14, i od Seobe Babilonske do Hrista, kolena 14. A rođenje Isusa Hrista ovako bi, kad je mati njegova Marija bila obručena Josipu, a pre nego što se behu sastali, nađe se da je zapunela od Duha Svetoga. A Josip muž njezin
budući pravedan, i ne hoteći javno izopličiti na misli je tajno otpustiti. No kad on tako pomisli, gle, javi mu se u snu anđel gospodnji govoreći, Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti Mariju, ženu svoju, jer ono što se u njoj začelo, od duha je svetoga. Pa će roditi sina i nadeni mu ime Isus, jer će on spasti narod svoj od grehova njihovih. A sve se ovo dogodilo da se ispuni što je Gospod kazao preko proroka koji govori, eto, devojka će začeti i rodit će sina i nadegnut će mu ime Emanuil, što će reći s nama Bog. Ustavši od sna učini Josip kako mu zapovedi anđel gospodnji i uze ženu svoju, i ne znađaše za nju dok ne rodi sina svojega prvenca, i nadenu mu ime Isus. Hvala tebi, Gospodica, hvala tebi. Evo, braći, sve se čuli smo poluke starca Tadeja, čuli smo apostola i dva evanđelja. Danas slavimo Svete Oce, zato se i čita, uvek na ovaj dan se čita rodoslov Gospoda našeg Isusa Hrista. Gospod je svojim rođenjem osvetio celu zemlju, i sve što je na njoj, i sav svoj rodoslov. Gospod se nije stideo da u svom rodoslovu ima čak jednu bludnicu, jer je jedna žena bila udata za Judinog sina, i on se upokojio, ona ostala bez dece, i želela da ima sina iz te porodice, i ona se preobukla u bludnicu i sa Judom rodila decu. I od te dece, znači, opet potiče Josif, znači, koji je bio zaštitnik Hriste Bogorodice. Zašto se daje baš rodoslov Svetoga Josifa? Zato što je on bio blizak srodnik Presvete Bogorodice. Tako da je rodoslov Josifov isti kao i rodoslov Presvete Bogorodice. Mnogi to ne razumeju i tako pričaju razne basne i priče i napadaju, ali suština je ova. Čuli smo tamo u apostolu kako su se sveti naši svetitelji mučili, kako su rado išli i pod mač, kako su rado se mučili u pećinama, u mestima ili u gladi i u žeđi i u nespavanju. I ništa nije bilo teško na urede za Gospoda. Zašto? Zato što su veliku ljubav imali. I prvi hrišćani su isto tako veliku ljubav imali. Svako je, znači, pokazivao veliku ljubav i prema Gospodu i jedni prema drugima. Zato su ljudi, videći tu ljubav, trčali da postanu hrišćani. Danas kad nas vide, niko ne želi ni blizu da priđe. Kad vide koliko smo metiljavi, tunjavi, puni strahova, puni briga. Zašto? Zato što smo se vezali za materijalno, kao ovaj mladić, što kaže, idemo u crkve i sve to, molimo se Bogu, pričešćamo se i tako dalje. Formalno ispunjavamo sve što se od nas traži, ali da li je naše pokajanje stvarno pokajanje? Da li je naša ispovest ispovest ili mi pročitamo naše grehe? Ako samo pročitamo, neće biti oprošteni. Pokajati se znači ustati protiv đavola i protiv greha. Ne osuđivati čoveka. Znači, svaki čovek je slab. Ako mi osudimo, vrlo često se to vidi, ako osudimo roditelje, kasnije upadamo u iste grehe koje smo osuđivali. To je duhovni zakon.
Zato je Gospod i rekao, ne sudi da ti se ne sudi. Znači, ljubav je poslednja dobrodeća koja se otvara. Ali ako se mi zavezamo za materijalno, kao ovaj mladić kaže, koji je sve imao, išao u crkvu i sve je ispunjavao zapovesti, ali je srce svoje zavezao za materijalno. Ako vežemo srce za materijalno, za novac, za bogatstvo, onda ćemo prezirati one koje nemaju novca. Što kaže, mrzit ćemo one koje nam ne vraćaju dugove, bojat ćemo se lopovima i kradu i žalit ćemo što nemamo više novca. I u trčanju za novcem ćemo izgubiti i život i dušu. I nikad nam nije dosta. Znači, ajde da zaradimo milion dolara, pa mislimo da ćemo biti srećni. Ne, kad zaradimo milion, rećemo šta je to, koliko ljudi imaju milijarde. Ajde da zaradimo milijarde. A kad zaradimo milijarde, rećemo pa šta je to, isto ima toliko masona i tih koji su bogati. Ajde da uđemo u knjigu Guinness rekorda, pa da budemo srećni. Pa onda kad uđemo u knjigu, onda ćemo si, ajde da budemo predsednik države. I tako, to je kao narkotik, znači, nikad dosta. I sve to, sve sam taj lažni marketing satanin, za koji smo se mi tako zavezali prijatno, zato što gledamo televiziju kao manijaci, znači, prosječan Srbin gleda 5 sati televiziju, to nigde u svetu nema, da se toliko gleda. A ne znamo koliko provodi još na internetu. Znači, kao hipnotizer. I ništa nam ona ne vredi, što kaže, što mi malo se pomolimo i dođemo u crkvu, to nas malo povuče na gore, a sve ostalo vuče nas na dole. Vuče nas u sred pakla. I mi smo se zavezali za to materijalno. I u nama nema ni radosti, nema ni snage, nema ni hrabrosti i ničeg nema. Samo boleštine i brige. I kuknjava i tako dalje. Zašto su prvi hrišćani bili tako radosni? Zato što su bili puni blagodati. Zato što su se kajali u trenutku, što su tražili oproštaj od svakoga, što su davali oproštaj svakome. Istinski oproštaj. Ne da kažemo opraštam ja, ali. Ali znači da ne praštamo, nego da pamtim. Gde smo mi otišli da tražimo pomoć? Idemo u crkve i na sveta. Što kaže Vasilije Ostrohne, pa posle malo kod vraćare neke, kod hođa tamo da nam nešto uradi i tako da je. Dolaze ljudi u crkvi i pitaju, jel otac nešto tu radi, šta on gleda? U kuglu. Ako otac ne gleda u kuglu, idemo kod nekog drugog koji će da nam kaže budućnosti i fotografije i šta te znam. Ne možemo tako, malo mamonu, pa malo gospod, malo mamonu, pa će deca nam polude i završe na drvetu i drinu. Prihvatili smo sve što sa zapada, sve što nam je ubačeno. Prihvatili smo abortuse, prihvatili kontracepciju. Kontracepcija nije sprečavanje, znači to je ubijanje deca. Znači, jedna spirala ubije 5 dece na godinu. To nije sprečavanje, nego oplaćena jajna ćelija kad dođe na spiralu, ubira glad. To je isto što je abortus. Jedan abortus treba da pati 7 generacija. Stara sklopa je dao 50 godina kaznu za jedan abortus, da nema pričešća. U carskoj Rusiji je davala 20 godina Sibira za jedan abortus. A Lenin je uveo slobodan abortus, odmah kad je došao na vlast. I naš Tito je isto tako. I te su generacije najviše postradale. To je ubačeno kao trojanski konj, ubačeno je da se sami uništimo, jer nas ničim nisu mogli uništiti i neće ni moći. Ali je jako, a smo mi sami sebi uništili više nego svi neprijatelji naši. E tu smo krivi pred Gospodom i tu se slabo i kajemo. Znači kako god je imao, treba da proveri, što kaže, treba da proverimo i naše i prvu i drugu generaciju. Koliko je sad otišla generacija bez pokajanja, bez pričešća, bez ispovesti, bez opela. Svi njihovi gresi prolaze na
na buduću generaciju. A zato smo tako metiljeni, zato što sad smo opterećeni sa grešima dve, tri generacije, koje su pogrešno živeli i koje su pogrešno naučili. Mi se sad vraćamo, a stalno se pukamo, znači pitamo zašto meni ovo, zašto meni ono, možda mi brat, komšinice i tako. Sami sebi najviše vraćamo. Čim kažemo ja ne mogu više, mi smo se uvraćali. Šta ne možeš više, trpiš to 10 godina. Znači, ako kažeš tako, sam sebe ubijem. Sveti oci su govorili, ti znaš, Gospode, zašto si mi to dao, kad nam dođe iskušenje, kad nam dođe nevolja ili bolest. Daj mi snage da ja to izdržim. Znači, ništa kod Gospoda nema loše. Uvek Gospod ima dobar plan. I sve što daje u naše živote, to je da bi se probudili i da bi vjerom krenuli onim pravim putem. Da ne idemo u crkvu i da ne verimo formalno, da se ne molimo formalno. Đavo se trudi da sve pretvori kroz formalno, a onda ništa od naše molitve ne. A kad nema plodova molitve, onda mi se molimo, vidimo da nema plodova, onda padamo u maloverje, u sujeverje, u neverje i pobjegao smo iz crkve. Kažemo, eto, ne znam, možete kako lepo žive, ne idu, ne muče se, ne postoje, a sve im je divno. Nije to tako, braći i sestre. Samo Bog i Duh koji u čoveku zna šta je u čoveku. To što se nama čini, to je obično naša zavist, zloba i naše neznanje. Jer od tih naših grehova, to su brme u očima našim. Mi ne možemo da vidimo stvarnost onako kakva jeste. Ne da vidimo pogrešno. Najvažnija knjiga je Sveto Evanđelje, znači Novi Zavet. To je to što mi moramo da čitamo svaki dan. A ne da buljimo u televiziju. Šta god da gledamo, mi ćemo se nečim lošim napuniti. Čak i kad gledamo dobre programe. A to stvara u čovjeku jednu pasivnost, jednu, što kaže, jednu apolitičnost. Svi su apolitični, onda šaka ljudi vlada i radi sa nama što hoće. Prodaje nas u roblje i mi to sve gledamo mirni, jer smo navikli da mi to gledamo u televiziji. Moramo da se probudimo, braći i sestre. Apolitičan se na grčkom zove idiot. Zašto? Zato što je politika, znači to je briga za bližnje. To znači politika. Znači, nekada su ljudi, znači, brinući se za bližnje, se dogovarali kako će i šta će da radi, tako da je da bi svima bilo bolje. E, sada je politika postala nešto sasvim drugo. I mi smo postali apolitični, znači postali smo kao idioti. I onda nas vuku, što kaže, i nas od nas pravi šta god hoće. Ali neće moći, znači, postoji Gospod Bog. Ponašamo se kao da Boga nema i tako svi smo nekom maloverju i neverju. A Bog jeste. Kada se mi okrenemo, da smo se okrenuli što je onako kako treba, jer čovjek je pravoslavan ako posti sve postove stalno, ako stalno ide na svetu liturgiju. To su dva kanona, znači, ako ne ispunjamo, mi nismo uopšte pravoslavni. E, kad se to pregleda malo, koliko je to, to je jako malo, znači, malo stavno. Ali Gospod je sam rekao, ne boj se, malo stavno. Jer je Otac moj odlučio da vam da carstvo. Znači, naše je da se držimo za Gospoda i da težimo da idemo na gore. I sve što nas vuče na gore, da stavimo, da stvorimo dobre navike. I onda ćemo stalno ići pomalo na gore. A ne da prihvatamo ovo iz sveta, jer ovo sve što je iz sveta uče nas na dobro. Zato je rekao stari taj, ko nije zamrzao svet, on ne može da bude radostan. Zato smo stalno tužni, smo se zavezali za to sve materijalno. Znači, bilo za šta u svetu da se vežemo, mi smo zavezani. Ne možemo iskreno se raditi, zavežimo se za Gospoda. Kao što su se prvi hrišćani vezali, pa su bili trčali stalno i sa radošću trčali i u samu smrt. Eto, Bog da nam pomoći da tako dočekamo, to kaže, ovaj najlepši praznik, da se
istinom pokajemo, da jednim drugima oprostimo, da ne tražimo rešenja tamo gde ih nema, nego samo u crkvi našoj pravoslavnoj.